sa nama je u studiju Mario Cekić, dolazi nam sa Filozofskog fakulteta. On i njegovi drugari napravili su udruženje Perspektivna grupa. Gde, Mario, vidite perspektivu? Najpre, dobro jutro. Svega, dobro jutro vama, Žiko. Šta radi Perspektivna grupa, Mario? Pa ovako, evo, neki naš osnovni, da kažemo, cilj ili da kažemo prosto način na koji radimo jeste da pokušavamo na neki način da povežemo nauku, kako ja kažem, nauku i praksu, odnosno projekte. Na koji način? Prosto kod nas, na primjer, ja sam konkretno sa sociologije i prosto uopšteno iz društvenih nauka istraživači, dakle, istražuju neki društveni problem i pronalaze njegov uzrok, način rešenja i tako dalje. I onda mi želimo da prosto to naše stečeno znanje na fakultetu primenimo na taj način što ćemo da našim istraživanjem uočimo neki društveni problem i taj društveni problem putem projekta pokušamo da rešimo. Znači, dakle, ne sad kao klasična organizacija da sad nešto što mi sami lično smatramo da je neki problem, pa onda o tome da pišemo projekat, nego pokušavamo prvenstveno da vidimo da li će se u nauci potvrditi kao problem i onda na taj način da ga rešimo. E sad, kada ovo kaže, možda zvuči malo plastično i nejasno, a sad na konkretnom primjeru šta to znači. Dakle, ja sam, na primjer, prošle godine sproveo, to jest objavio naučni rad na temu mišljenje i informisanost studenata o starijim ljudima uopšteno. I to je bilo, dakle, prilog da vidimo kakvu ulogu ima obrazovanje u prevazilaženju predrasuda i stereotipa koji postoje o starijim ljudima, i to pokazuju mnoga istraživanja. I u mom istraživanju, dakle, došlo se do zaključka da prosto obrazovanje u velikoj meri na to utiče, budući da studenti koji su imali neke nastavne sadržaje o starijima, slušali takva predavanja, imaju pozitivnije mišljenje, dok studenti koji nisu imali dodira sa tim temama imaju, dakle, predrasude i stereotipe da su stariji ljudi ograničeni na prostor oko kuće, neaktivni i tako dalje. Dakle, sve te neke uobičajene stereotipe. I sad projekat, to će jedan od prvih projekata da bude, u skladu sa tim jeste da organizujemo neke radionice, neka predavanja, neke debate na tu temu, dakle, o starijim ljudima, i na taj način da pokušamo da promenimo, dakle, to mišljenje, da podignemo svest o važnosti starijima, da prosto pokušamo da te predrasude i stereotipe razbijemo. Znači, to je sad jedan konkretan primjer. Sad biće, dakle, svakako iz različitih oblasti. Kod nas u organizaciji nije sad samo sociologija, već iz oblasti prava, ekonomije, studenti osnovnih master studija, i onda svako iz svoje oblasti na neki način, dakle, kada uoči da postoji neki društveni problem, mi realizujemo projekat i pokušamo koliko možemo da rešimo. I bilo nekih stvari koje ste već radili, sve to jako lepo zvuči. Odakle prvo ideja, ajde, za tako nešto? Kako su studenti to dosetili? Pa evo ovako, što se tiče sad ideje, prosto neki glavni motiv za pokretanje toga jeste bilo to da umjesto da sad mi čekamo kad završimo, pošto svi uglavnom, ko nije na master studije, sad završava uskoro osnovne. I sad umjesto da čekamo na to da li će neko da nam pruži tu praksu stručnu, da ne čekamo od grada, od nekih organizacija. Pretpostavljam, Mario, ste konkurisali kod Kancelarije za mlade za takav projekat ili niste? Ne, pa da, za takav projekat čekamo da grad raspiše konkurs, pa onda da... Znači, hoćete, da, da, da. E, to je jako lepo. Svako. I ajmo dalje. I ništa, i onda prosto mi smo, eto, došli do te ideje da ne čekamo da nam sad neko pruži, da čekamo tu neku praksu i tako dalje, nego da mi sami nešto prosto pokrenemo i da na taj način damo doprinos i zajednici, a i samim tim sebe usavršimo, odnosno to svoje stečeno znanje na fakultetu koje je teorijski, i praktično sad možemo da primenimo i pomognemo zajednici i rešimo neki problem. I ono što me zanima, sve to lepo što radite i taj omladinski studentski aktivizam je na što je preko potrebno, upravo jer sutra očekujete neki posao, je li tako? Da. Kako tvoji vršnjaci, ajde, na završnim godinama fakulteta vide svoju budućnost? Evo, jutro smo i gotovo svakog dana tu temu pomenemo. Želimo od vas da čujemo onako pošteno, mi recite. Pa pošteno, mislim, tu nema šta da se krije, to većina zna. Prosto teško je. Mislim, mnogi gledaju pesimistično da li će uopšte imati mogućnost za zaposlenje. I ne to samo da na mom fakultetu, to je uopšteno generalno priča na svim fakultetima. Ali to je baš jedan, eto, da kažem, još jedan od glavnih motiva za pokretanje ovoga, zato što prosto mi kada završimo fakultet ne možemo da budemo sigurni, nas nekoliko koji želimo ovde da ostanemo u gradu, ne možemo da budemo sigurni da ćemo imati posao sa našom strukom. I onda upravo je ovo jedan način da jednostavno
na neki način, eto, obezbedimo nešto, da nas ljudi upoznaju, da prosto nešto možemo... Da se nametnete dobrim delima, je li tako? I da vas neko zapazi, ja kaže, a da, to su oni momci koji su bili aktivni, radni, ajmo da im ponudimo šansu, je li tako? Da, i hoćemo prosto, eto, te neke stvari da uradimo, da pomognemo gradu, da zajednici uopšte nešto da se popravi, i to bez tog nekog, pošto smo mi studenti, sad nećemo to neko političko angažovanje, nego prosto ovako, mi kao, dakle, građani, da. Koliko sam ja čuo, rekli ste, nas nekolicina studenta, šta je sa drugim studentima? Pa, vidjet ćemo, evo, znači, to je prilika, evo, da pozovemo sve studente koji žele da se priključe. To je prosto nekolicina nas sa Departmana za sociologiju, eto, koji smo kolege pokrenuli tu priču, i onda priključili ostale studente za koje znamo da su tako u nevladinim organizacijama niz godina unazad aktivni, i onda smo ih pozvali i priključili su se. Svi koji su zainteresovani mogu da se priključe, znači postoji naš e-mail perspektivnamladost@hotmail.com gde mogu da se jave za sve informacije. Uskoro, evo, sajt je u pripremi, bit će i sajta gde ćemo da, sve naše akcije bit će transparentne, moći će sve da se vidi. E, samo ja se izvinjavam, moram eto da... Moram da kažem da mi se jako dopalo ono, kaže, mi koji želimo da ostanemo u Srbiji. Tako lepo zvuči. Da. Ja bih volao tako da bude, zaista. Pa i ja bih isto, da. Prosto, eto, zbog toga to radimo, da nešto promenimo, da možda aktiviramo nešto. I eto, još jedna stvar, jedan aspekt našeg grada bit će povezivanje isto nauke, da kažemo, i humanitarnog grada. U kom smislu? Evo, sad pokušavamo, vidjet ćemo sa nekim institucijama, koje naučnim institucijama, da naša organizacija napravi prosto, bude to jedan projekat, naučni skup, gde će studenti svoje naučne radove, naučne istraživanje izlagati, i od kotizacije koju studenti uplaćuju za učešće na skupu, da to ide u humanitarnu pomoć. Znači, kome je najpotrebnije, to ćemo da vidimo sa socijalnim službama. Ali to je, eto, neka zamisla da imamo i tu povezanost, dakle, u tom pogledu. Prve akcije konkretne, kada planirate, šta ćete da radite, od nečega treba se krenuti, gde je odlična. Meni se jako dopalo kad smo minulih dana razgovarali na ovu temu, i moje želje bila da predstavim i na ovaj način, pozovemo vaše kolege sa drugih fakulteta da se priključe, oni koji je zainteresovan, i da delamo humanitarno. A to nam je potrebno. Nema tu nikakve sumnje, danas smo pričali baš na Danu socijalne pravde o tome. Da, pa što se tiče prve akcije, evo sad planiramo na proleće, da bude realizacija ovog prvog, što sam vam sad već rekla, za starije ljude, jer tu nam ne treba neka velika sredstva, pa ne moramo da konkurišemo za nešto veliko, već tu je potrebno samo neko sitno sufinansiranje, pošto je reč o nekim tako radionicama na fakultetima, tako da to će već, evo, mislim, svakako ja ću vas, evo, kad bude realizacija, da vas obavestim. To je, dakle, očekujemo za nekih 2 do 3 meseca da bude realizacija te stvari. A posle tamo na leto imamo u planu jednu drugačiju malu stvar, ne iz oblasti društvenih nauka, pošto su kod nas uključeni i ljudi iz prirodnih nauka, pa onda imamo nešto što momci sa elektronskog fakulteta spremaju, jednu spravicu, nešto što će da pomogne nekim ljudima. Neću sad o tome ništa konkretno da pričam dok ne bude. I onda, ako bude odobren taj projekat, prosto, eto, to će da bude negde tamo na leto. Dobro, kako je živjeti u Nišu? Kako to izgleda iz vizure jednog studenta? Pa sad, kako je živjeti u Nišu? Pa znate kako... Ima li džeparca? Ima li vremena za neke žurke? Nekad su studenti bili polaćena kategorija, pa u studentskim klubovima je sve bilo jeftinije. Ne znam kako je sada. Pa i žurke nisu bile tako skupe i nisu bile tako veliki izdatak za naše roditelje. Danas? Sada je drugačije, malo cene su više. Nema sad tih... Možda, to je s tim organizuju se studentske žurke, ima i kod nas, ali prosto nisam toliko u to uključen. Iz prostog razloga što ja lično, privatno, nisam baš za gužvu i tako dalje, znate. Ali u suštini ovako, što se tiče života studenta, ima određenih kulturnih sadržaja koji se mogu pratiti ako neko hoće. Lako je da se kaže... A da li studenti hoće? E, pa to je sad problem. Ja imam tu sreću da kod mene na fakultetu, pošto je to, eto, sociologija, društvena nauka, kultura i tako dalje, studenti su za to zainteresovani i sami profesori često nas informišu o tim nekim kulturnim događajima. Međutim, problem je što studenti, čini mi se, to je moje subjektivno mišljenje, da prosto slabo su interesovani. Ja znam, na primjer, kad sam išao, eto, pre ne znam koliko je bilo, 7-8 meseci, ovde u pozorištu bila je neka predstava, možda od 100% ljudi koji su došli da gledaju, ako je bilo 10% omladine, sve su ljudi iznad 40 godina. Da li se sad baš tad pogodilo tako ili je tako uvek, ne znam, ali... Slušaj, ja sam komentarisao tako, kažem, lepo je bilo,
prepuna sala Doma vojske, Vlatko Stefanovski svira, ali me malo zabrinuo sastav, jer se tamo uglavnom video moju i stariju generaciju i ono što kažemo, ako je bilo 10% mlađih od 30-25 godina, dobro jest. Vrlo česta slika, nažalost. Kako studenti provode vreme, ovako generalno? I kako, slobodne aktivnosti? Da li se bavite sportom? Pratite politiku, sve to? Pa da, politiku svakako pratimo, pošto mislim to... Na društvene nauke. Da, to je u sklopu studija. Iako ne želimo, moramo na neki način da bismo bili prosto upoznati sa tim nekim stvarima. Što se tiče slobodnog vremena, pa šta da vam kažem sad, bar kod mene je takva situacija. Čitaju student? Pa evo sad moram da kažem, što se tiče ovako, vanastavne literature... Vanastavne literature, naravno. Pa, čini mi se da... Sve smo rekli. Pa isto, pa to može da se najbolje, ja mislim da se najbolje vidi na ovim sajmovima knjiga. Prosto čini mi se da... Ponovo naše generacije starije dominiraju. Da, to se meni čini, eto isto. Dobro, a se bavite sportom? Ja, ne. Bavio sam se ranije, ali sam posle toga prestao kad je počeo fakultet, druge obaveze i tako dalje. I onda sam malo, ali mislim, opet ne bavim se sportom, ali ja se krećem. Nisam neko ko voli autobuse, automobile i to je, na primjer, ja svakog dana pešaka. Od kuće do fakulteta, po gradu i tako dalje. A koje su interesovanje? Moja. Tvoja i tvoja generacija. Postoji neko, svako od nas ima neki hobi, nešto ga zanima. Pa ajde, mene zanima ova Niška čaršija, istorije Niša, generalno istorije, to je moj hobi. Neko slobodno vreme koje volim da provodim čitajući zapise o Nišu, o našem kraju, baveći se time. Pa čini mi se... Imaš ti hobi neki? Pa ja imam svakako više hobi, ali čini mi se da i generalno to kod većine omladine hobi jesu ta putovanja. E, to je lepo. Jeste, da. Ali sad, na primjer, svi to misle sad putovanja po inostranstvu, to je skupo. Ja, na primjer, eto, ja sam ranije bio taj tip, ono, da putujem samo negdje u inostranstvo, da vidim nešto, kao sve tamo lepše. Ali evo, pre par meseci, nešto sam na internetu tražio i video neka mesta. I to je zaista puno lepih mesta ovde u okolini Niša. Nisam ih nikad niti obišao, niti čuo za njih. I kad vidim na sliku, mislim da je negde daleko, da nije kod nas, jer toliko lepo izgleda, a zapravo je tu u okolini Niša. I onda jednostavno, eto, sada eto planiram, Bože zdravlje, kad se vreme opravi da obiđem ta mesta. Koje mesta? Ajde neko konkretno da čujem. Pa evo, na primjer, to je primjer, mislim, to sam čuo zvako, ali nisam više Sićevačka klisura. To je prelepo mesto, a na primjer, retko ko sada kažete nekom mladom čovjeku da ide tamo, koliko bi, da ponudite to mesto i neko, onako, da kažemo, ekskluzivnije. Da, postoji još jedna stvar što ćemo sa ovog mesta malo stariji tvoj kolega da preporuči, a i svima koji nas gledaju. Dakle, ovo je Marija u pravu što kaže i Niš i okolina, pa i juče na svetski dan, odnosno na obeležavanje svetskog dana turističkih vodiča organizovane dve, tri ture i nije loše, sad imamo taj internet, imamo te sajtove, da pre nego što odemo, negde se upoznamo, pa ako izguglamo Sićevačka klisura, čućemo za pećinu Belanica, pa dovoljno nam je odemo tamo da vidimo. Da ne govorimo o inostranstvu. U inostranstvu ako idete, morate, ako želite pun doživlja, se spremite, pa tačno vidite šta nudi turistička agencija, koji su to lokaliteti, pa se spremite, pročitate nešto i sa predznanjem odete tamo i odme to drugačiji osjećaj. Tako i Sićevačka klisura. Puno toga od hidrocentrale u samom Sićevu iz 36. do jedne od prvih srpskih hidrocentrala Svete Petke u Ostrovici, pa pročitate i potpuno još vozom možete da putujete, hvala Bogu, ta pruga je još uvek onako bezbedna. Krenete vozom lepo, ono što se kaže, od Niša lagano do Bele Palanke i uživate u tunelima i nekako povezujete sve ono što ste pročitali o klisuri, pa i gradnji te pruge, posle oslobođenje Niša od Turaka. Mislim, gradila se u periodu 1884. je završena Niš-Beograd. Ovo je odmah posle toga krenula da se radi, pa je čak se radili u vreme onog nesrećnog srpsko-bugarskog rata. Dakle, sa predznanjem odemo i onda je doživlje mnogo bolje. Da si radio to, Mario, jesi? Izguglaš, pročitaš, pa onda odeš. Dobro, Mario, želim vama i vašim drugarima puno sreće u daljem radu. Hvala. Perspektivna grupa i želim da se priključe drugi, da budete masovniji i ono je lepo rečeno da tražimo neku perspektivu i budućnost u našoj Srbiji. Lepo je to čuti. Hvala vam. Hvala, kad ima nešto novo, tu smo se, čujemo.